28. jul je Svetski dan borbe protiv hepatitisa, ali to je samo jedno od mogućih oboljenja jetre koje su brojne i, nažalost, u sve većoj meri prisutna kod sve mlađih ljudi. Zašto je to tako? Da li je problem u hrani koju jedemo, u neumerenosti, u otrovima koji nas okružuju, ili su za sve krive i neke agresivne reklame? Dina Cepenjar. Niko nije debeo, a fotografija je autentična i nastala je pre 3 ili 4 decenije. Nije film i ovo nisu statisti. Sada je sve drugačije. Danas nezdravo konzumiramo preko medija, iz frižidera, u noćnom životu, u obavezama, u brzini. Brza hrana, gazirana pića, sve to što konzumiramo i unosimo, a i mislim sve ovo što je oko nas doprinose tome da to više takvu fotografiju ne možete da vidite. I izgleda da u skorije vreme nećemo. Niti je to više klima koja je bila, niti to više hrana koja je bila, niti to više zemlja koja je bila. Drugo, svi toliko brzo živimo da nam je sve to bi nas na neki način usporilo i ne bi bilo to. Ne samo loša hrana, ali i ona u kombinaciji sa životom 21. veka povećava broj obolelih od bolesti jetre. I, nažalost, virus hepatitisa B i C mogu da dobiju i oni koji se savršeno hrane i imaju zdrave navike. Virus se prenosi putem krvi i telesnih tečnosti. Virusi hepatitisa B i C mogu dovesti do ciroze i raka jetre. Na Svetski dan hepatitisa, u cilju promocije značaja testiranja u periodu od danas do 22. avgusta, biće omogućeno besplatno testiranje na B i C hepatitis u okviru dobrovoljnog, poverljivog savetovanja i testiranja, odnosno DPST servisa. Mi ako otkrijemo sve ljudi koji ga imaju, a verujte, imamo sigurno negde 50 do 100.000 ljudi koji šetaju ovom Srbijom, a da ne znaju da imaju C hepatitis jer je potpuno simptomatska bolest. Znači, ako ih otkrijemo, mi danas imamo lek koji je na raspolaganju bez ikakvih ograničenja. Možemo ga dati i za 8 do 12 nedelja ćemo mi sve te ljude izlečiti. Cilj je da se hepatitis C iskoreni do 2030. A moguće je, kažu lekari. Srpsko zdravstvo je ishvatilo da ukoliko izleči C hepatitis će zapravo imati manje obolelih od hronične lezije jetre, manje obolelih od ciroze jetre i manje kandidata za transplantaciju jetre. A transplantacija jetre je zaista jedna od najskupljih metoda lečenja danas. Ne postoji vakcina protiv hepatitisa C, dok se od 2006. sprovodi obavezna imunizacija protiv hepatitisa B u prvoj godini života, kao i nevakcinisane dece u 12. I registruje se jasan trend smanjenja broja obolelih od akutnog hepatitisa B. Kažu da jetra ne boli. Ajde da im verujemo na reč. Dakle, problem sa hepatitisom jeste zato što nema simptoma, zato ljudi kasno i saznaju kada je već bolest poprilično poodmakla, onda je teže i lečiti i, dakle, cilj nam je, sve ovo i radimo, zato da obavestimo ljude da se što pre testiraju kako bi što pre otkrili da eventualno imaju virus. U Srbiji je tokom prvih 6 meseci 2022. ukupno prijavljeno 55 slučajeva virusnih hepatitisa B i C, bez registrovanih razlika u odnosu na isti period prethodne godine. Ovi ljudi su se možda hranili zdravo i to je svakako recept i za zdravu jetru. Možemo to nezdravo da tumačimo na ovaj ili onaj način, ali ako mene pitate, ja mislim da ovaj način života koji mi sad živimo, ovo ludilo i stalno smo nešto bizi i jedemo koješta i pijemo koješta, ja mislim da je to super nezdravo. Tako da, mislim, različite su perspektive šta je nezdravo, ali ako govorimo o hepatitisu, svakako nikako alkohol, svakako paziti šta se jede, masno i već šta, i nikako gazirano, tako da postoje neke stvari koje možemo da uradimo za svoju jetru. Ne mogu da savladam svoju ćerku, tinejdžerku, da ne jede sve protiv čega sam ja, tako da to je borba na ličnom planu i to je nešto što moramo da radimo za sebe. Kao što peremo kosu, kao što peremo zube, tako treba da vodimo računa i šta ćemo da pojedemo, da se trudimo da negujemo i svoju dušu i svoje telo, ali to je jedno jedinstvo. Može biti kasno kada nas nešto zaboli. Preventiva, umerenost i redovne kontrole mogu biti spasonosne, uz svakako izbegavanje svega što nam reklamiraju uz vizuelne i zvučne efekte. Dina Cepenjar, Newsmax Adria.